Jedna količina pasa jeste na ulicama, dakle, i mi ne možemo da uklonimo sve pse, prvo ne bi bilo humano i nekome se ne bi svidjelo, jer tako, mi smo stalno između dve vatre nekako, između čekići i nakovanja, jedna grupa ljudi voli pse, želi pse, hrani ih, drži ih na tim nekim lokacijama stalno, time što ih stalno hrane, a jedna grupa ne bi želela da ima ni jednog psa u gradu i mi stalno tu moramo nekako da balansiramo. To je jedan deo priče, a drugo je što mi sa našim azilom imamo određene kapacitete, dakle mi gore možemo imati negde oko 200 pasa, možda nekad malo više, ajde kad je baš potrebno da ih pokupimo. Mi u ovom trenutku mislim da imamo negde oko 180 pasa. I to nije lako, dakle nije lako čuvati 180 ili 200 pasa. Naše obaveze da ih hranimo, da ih obilazi veterinar, da ih leči, da imaju potpuno jedan humani tretman i to ni malo nije lako. Mi u toj službi imamo 3 radnika, koliko oni ljudi mogu da sve to postignu, prosudite sami. A, kažem, ima jedna količina pasa, ima na ulicama, mi neki vraćamo na njihovim staništima, dakle gore je ta količina pasa, od toga mi nešto udomimo, ima udomljavanja, nije tako mnogo, bilo bi dobro da je to više, ali dakle jedan deo se udomi, jedan deo nažalost ugine zbog starosti, neke bolesti, na kraju gore puno pasa pa se nekad dođe do borbe, što normalno nije lepo i mi ne želimo da do toga dolazi, ali kažem, jedan deo ugine i treće je to što vraćamo neke pse na staništima, kada ih čipujemo, kada ih sterilišemo i tako dalje, onda se vraćaju, tako da na ulicama makar mora da ima tih pasa koje smo mi vratili. I mislim da to već nije neki ogroman broj, da kažem. I oni su rasporedili po celom gradu, sad ovde je verovatno bila neka žurka, pa su okupili. Malo se šalim, ali eto, tu je bio neki problem, neko je tu čuvao te pse, što nije naša adresa, dakle za takve stvari treba se obraćati komunalnoj inspekciji, mi smo signalizirali, kažu da, moji radnici mi kažu da je inspekcija to obišla i da je to uklonjeno, ali mi činimo taj maksimum koliko stvarno možemo sa 4,5 miliona dinara koliko dobijamo od lokalne samouprave, što je manje od svih medija koji su dobijali pare iz budžeta, tako ne uzimujući ove manje. Pokušavamo da uradimo neki maksimum i više puta smo govorili o psima, lutalicama i o azilu, nisu samo u pitanju te pare. Problem je što se, osim komunalca, niko drugi ne želi da uključi u zbrinjavanje pasa lutalica. Mi smo predali davno, ja mislim da je prošlo, možda i 4 godine su već prošle, ako ne i 5, od kako smo predali i usvojila se na lokalnoj skupštini jedna strategija koja jasno kaže ko šta treba da radi u tom poslu. Nažalost, ostalo je da samo mi radimo, dakle tu ima i inspekcija, tu je trebalo da se čipuju svi psi, da se popišu vlasnički psi, da snimimo stanje na ulicama i da se na taj način prati, jer je postoji jedna ružna navika da psa čuvate dok vam je drago i posle ga samo pustite na ulicu ili ove male štence čuvate dok su deci interesanti, onda ih pustite na ulicu, što pravi ljubitelji pasa ne bi nikad uradili, ali eto, ima nas raznih. Tako da, kažem, eto, problem s kojim se mi borimo dugo, svojevremeno Pirot nije imao ni azil, puno gradova u Srbiji nema azile, mi imamo jedan pristojan veliki azil, to je već negde možda i 2 hektara, ne znam tačno, ali ogroman prostor. I kažem, trudimo se da maksimalno radimo taj posao, potrebno je da se uključi drugi.